Смотрим оттуда. Thank you.
Милой, Господи, Божья, Божья, не душею, собственно, рады, Божья, рад, милый, ее неже проситися ей, всякому... Teško mi je što se evo ovdje opraštam od tebe posle toliko godina druženja i ljubavi. Naš poslednji razgovor bio je pun vere da ćeš izgurati iz nevolje izaći kao pobednik. Pričali smo o tvojoj nacionalnoj penziji, radovala si se što ćeš na jesen ponovo da snimaš. Govorila si s ponosom o tvojoj Bojani, kolika ti je pomoć i podrška. A sad smo tu, nemi i pretužni zbog tvojeg odlaska. Izazivam u sećanje jedan blistavi junski dan daleke 71. godine, kada je nas 13 srećnika, uglavnom pristiglih iz provincije, ugledalo svoje imena na oglasnoj tabli Akademije u Knez Mihajlove ulici. Čitali smo primljeni i potpis strašni Predrag Rajčetić. Da li je to bio jedan od najsrećnijih dana u našim životima? Verujem, jeste. Jedan razdragan, pun ponosa čovek nas iz tih stopa odveo sve zajedno na ručak. Tvoj tata. Napravili smo čumbus na tom ručku odmah. Tako je počeo naš neizvestan, a toliko privlačan željeni put. Ostati glumac. Kada s nekim provedeš važne i komplikovane dane sazrevanja, kada iz dana u dan sa nekim deliš sve, od doručka do porodičnih prilika, kada s mukom smišljaš vežbe, strahuješ od ispita, veseliš se, plačeš, ljutiš se, raspravljaš, ti zapravo dobijaš još jednu novu porodicu. I to ostaje za uvek. Mi smo za uvek ostali porodica, pratili jedni druge i podržavali se. Kada smo sa strepnjom dobijali prve ocene iz glume, strogi Bajčetić ti je rekao: "Vi ste moja velika investicija." Ispostavilo se, znao je šta govori. Opravdala si tu rečenicu, postala si velika, veličanstvena glumica. Tvoja čudesna, vulkanska energija, tvoja prirodnost, gotovo dokumentarna na sceni i pred kamerom, tvoja južnjačka duhovitost, sposobnost da uvek kažeš ono što misliš, strast za igru, tvoje davanje na sceni uvek do kraja. Sve si to bila ti, sve je to bila Rada, naša jedinstvena, neponovljiva porodica. Počivaj u miru, drugu moja. Laka zemlja, slava ti.